Čujemo se, Biljana, dobro jutro tebi i svim našim gledalcima iz škole Sveti Sava, koja je, kao što pretpostavljam, naši gledalci već znaju, nedavno potpuno renovirana. Tokom leta rekonstruisana je i zgrada ove škole u selu Izvor. Ovog jutra moj sagovornik je direktor škole Marijan Rančić. Direktore, dobro jutro i hvala na vremenu. Dobro jutro i vama. Eto, ja sam sada rekao, nedavno je rekonstruisana zgrada centralne škole, ali i tokom leta i zgrada škole u selu Izvor. Prošlo je mesec dana od početka nove školske godine. Da li se nastava i u školi ovde u gradu i u okolnim u seoskim školama odvija bez problema? Nastava u Pirotu je počela 2. septembra. Bez problema se odvija u svim izdvojenim odeljenjima i u samoj osnovnoj školi. Naravno, i deci i nama je mnogo lepše i lakše za rad u ovakvom ambijentu. Svi se radujemo, sve je počelo bez problema i nemamo nikakvih, apsolutno nikakvih problema. Ono što jeste specifično za vašu školu jeste da ste za sada jedina eko škola u Pirotu i u ovaj projekat uključili ste se 2015. godine. Šta se sve promenilo kada govorimo o radu škole od kada ste u tom sistemu eko škola? Da, naša škola se 2015. godine priključila programu Eko škole kao prva u jugoistočnoj Srbiji. Naravno, radujemo se što se pre svega menja svest deci, a ne samo deci, nego i njihovim roditeljima, komšiluku, apsolutno celoj lokalnoj zajednici odakle potiču naša deca. Najmilije nam je to što deca utiču na roditelje da razvrstavaju đubre, da ne bacaju sve onako kako ne treba da se baca, nego šire svest o tome kako treba ljudi da se ponašaju u gradskoj sredini. Mnogo toga se umeđu vremenu promenilo u našoj školi. Bili smo jedno od najuspešnijih eko škola i danas smo. Umeđu vremene su i naši profesori, učitelji napisali program koji je prihvaćen od Zavoda za unapređenje obrazovanja i vaspitanja i od strane vlasnika programa Eko škole, tako da naši ljudi sada obučavaju ljude širom Srbije kako postati Eko škola, kako uticati na lokalnu sredinu i širiti svest među decom, nastavnicima i roditeljima. Da, posle vas su i brojni vrtići postali Eko vrtići, pa sada je većina pirotskih vrtića upravo u tom sistemu, jer vi ste negde počeli tu Eko svest da podižete ovde u Pirotu kada govorimo o obrazovnim ustanovama. To nas jako raduje. Još 2016. 17. godine počeli su prvi vrtići da se uključuju u taj program Eko škole. Danas je većina vrtića iz Pirota i radujemo se što će na godišnjoj skupštini i stručnom skupu koji je posvećen ovoj tematici na Zlatiboru biti predstavnici svih vrtića iz Pirota i mislim da je to ono pravo da se od najmlađih dana širi svest o tome. Sada kada govorimo o samom radu škole koju smo malo čas spomenuli kroz ovaj Eko program, ono što jeste bilo novina u uvođenju u svim školama jeste elektronski dnevnik i negde je to u koraku s vremenom i papir menja kompjuter, da tako kažemo. Kako se ovaj posao odvija u vašoj školi? Vi ste bili u tom pilot projektu za uvođenje elektronskog dnevnika. Da, naša škola je od 2017. u pilot projektu Vlade Republike Srbije. Što se tiče elektronskog dnevnika, mi smo kao i pre toga čuli da će tako nešto biti, pa smo samo inicijativno i prethodne školske godine to uveli u saradnji sa kolegama iz tehničke škole koji su bili programeri za neku vrstu elektronskog dnevnika. Sada smo već veterani u tome, nemamo nikakvih problema. Najveći je problem bio preskočiti tu prvu stepenicu, adaptirati se na nešto novo, skloniti strah od ljudi da je to nešto strašno i da će to biti problem. Evo, kod nas je to već treću godinu, tako da nemamo nikakvih problema i preporučujemo svima, jer to dosta olakšava posao ne samo nastavnicima, nego i roditeljima, kontrolu dece. To je ono pravo, ono kako treba da se radi. Kakve su reakcije roditelja kada govorimo o elektronskom dnevniku? Pretpostavljam da imate neke povratne informacije. Naravno da imamo. Još uvek postoji jedan mali broj ljudi koji ne koristi
ono što sve pruža elektronski dnevnik, ali velika većina roditelja se već navikla na to. Najviše im smeta što im obaveštenja koja se tiču odsustva učenika stižu sa zakašnjenjem od 48 sati. Međutim, mi smo kao ustanova dužni da obavestimo roditelje tako da telefonski obaveštavamo roditelje o odsustvu dece odmah u toku dana. Jednostavno imaju pregled ocena, imaju pregled svega izostajanja, tako da mogu na vreme da utiču na svoje dete ukoliko je loše, da popravi svoje ocene, da popravi svoje ponašanje, vide i te napomene koje se tiču bilo kakvih aktivnosti i mislim da je vrlo dobro. A najbolje što će biti, to je da će svaki roditelj moći za par godina, kada se ovo već ustali, da vidi analitiku uspeha svog deteta po predmetima, po oblastima, tako kada dođe vreme za upis u srednju školu, a dete već od trećeg ili četvrtog je imalo elektronski dnevnik, tačno se vidi na koje oblasti dete mora da obrati pažnju da bi poboljšalo svoj uspeh i na završnom ispitu i da bi moglo da upiše željenu školu. Među prvima ste u Pirotu pokrenuli produženi boravak. Kako on sada funkcioniše? Produženi boravak funkcioniše fantastično. Jednostavno, nemamo toliko prostora koliko bi dece želelo da se upiše u produženi boravak. U prvom razredu imamo 36 učenika, u drugom 28. To je zaista impozantan broj. Međutim, kako smo renovirali školu, uslovi su mnogo bolji i deci je jako dobro. Grupa ne sme da ima više od 30 učenika, ali uspeli smo da ispoštujemo sve roditelje da i tih 36 učenika budu u produženom boravku. Kada govorimo o sportu, i te kako značajno pre svega za decu mlađeg uzrasta, ali generalno za sve nas, vi ste deo projekta Džudo u škole, dokle se sa time stiglo, da li se nastavlja realizacija tog projekta? Da, mi smo evo već druga godina smo deo svetskog projekta Džudo u škole, gde je Svetska Džudo federacija zajedno sa Džudo federacijom Srbije i lokalnom samoupravom finansirala projekat u 10 škola iz Srbije Džudo u škole. Mi smo škola koja ima najveći broj aktivnih polaznika Džudo u škole. 28. oktobar je svetski dan džudoa i tog dana će sva deca koja su krenula u ovaj projekat Džudo u škole iz naše škole, a i iz drugih škola u Srbiji, imati javni čas u Beogradu u sportskom centru Šumice, gde će biti predstavnici Svetske Džudo federacije, naše Džudo federacije, predstavnici Ministarstva prosvete i svih lokalnih samouprava odakle potiču te škole. Mislim da će biti lepo da se to javno vidi i da se javno prezentuje taj način rada, jer džudo je bazični sport, razvija sve veštine i osnovne pokrete, nešto što treba da se radi u svakoj školi. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama, prijatno. Dakle, čuli ste, govorili smo i o elektronskom dnevniku koji već godinama, nekoliko godina funkcioniše u ovoj školi, ali i o nastavku projekta Džudo u škole, dakle 28. oktobra i učesnici, odnosno deca iz Pirota koja su uključena u ovaj projekat, putuju u Beograd na taj javni čas. Studio.